Zna, sigurno sam da hoćete 0677 300 300, pa lepo je čuti ovako, pa nekako i na šarmantan način. Ja kažem, kada vas neko iskritikuje, a ovako se interesantno, tako da kažem, izrazi. Dobar je za reality. Jel tako? Dobar je za reality. I da, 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 možda biste mogli da se prijavite za Zadrugu 6. To uopšte ne bi... Da, nije, nije loše. I vrlo interesantno. Pa da, s obzirom na, mislim, nekim izlaganjima se slažem. Samo izvini, moj te prekidam, ali moram da kažem se iz režije da bacili znaj televizor da razbije. Već je onako kvalifikovan za Zadrugu. Da. Nadam se da toga neće biti u Zadrugu 6. Dobro uvertira, jako zanimljivo, neka izlaganja su vrlo zanimljiva meni, Dušice, kad se neko oko nekog trudi, znaš, da mu kaže nešto i da ga nauči nešto i da ga usmjeri na nešto, možda u nekom smjeru, na neki put koji će dobar biti za njega možda, ali opet kažem, ja griješim kod tih stvari, ja sam tu sebe tako izranjavao, tako se u mnogim situacijama ljut na sebe što nekad, ali dobro, zato su mnogi ljuti na mene, zato što ja ne slušam mnoge da ne radim te stvari, a ja se ljutim što mene ne slušaju neki kojima ja nisam, kojima sam ja govorio neke stvari koji me nisu slušali. Na koga misliš? Pa ne, ne, inače ovako kad... Misliš na Milicu? Pa da, protraćiš vrijeme govoreći, učeći nekoga nešto i... Ili misliš to što da je uzalo do potrošeno vrijeme? I onda ti bude... Milicu. Daj Bože da ne. Daj Bože da to urodi plodom. I da, mada ja sam njoj niko i ništa u životu opet kažem... Ma ne, moguće. Milice, šta kažeš? Hoću da ti kažem samo da ne, da završim. Da, da, izvini. Nema problema. Da završim. Žalosno je kad vidiš kako ljudi razmišljaju i kako ljudi u kojem smjeru sve vodi i u kojem smjeru sve ide. Mislim, meni to nije nešto sad da to mene potresa, da to mene ugrožava. Ali je žalosno koliko je sve naivno, koliko su ljudi naivni, koliko je, na primjer, i ona kao mlada djevojka naivna, koliko će ona, šta će ona u životu da prođe sve za što će da misli da je dobro, to je nevjerovatno, a mislim, sve te neke mlade možda djevojke ne treba da onaj, ali ne znam, meni ja se s nekim stvarima ne bih kako se zove složio. Poturao sam kičmu zarad nje dosta kroz reality. Poturao sam kičmu zarad nje i sad su svi dobri i ona sad treba da živi život punim plućima. Ja sam bio budala koji sam učio neke stvari koje treba da budu. Vidi, ne znam ali... Žalosno, ja ću sutra imati i razumiješ, i čerku, i sestre, i razumiješ, imam i majku, i kako je to, to možda razumije samo neko ko ima sestru i ko ima čerku. Ja ne znam da li meni, razumiješ što ću ti kažem? Ali kako se onda Milica, evo Milica, pitanje za tebe. Ne znam kako ona razmišlja. Kako misliš da si se onda, ukoliko nisi slušala savete, ukoliko nisi radila kako treba, tako visoko pozicionirala? Pa, znaš kako, Dušice, Mislim, prosto ako nisi ne slušala savjeti i ako nije bilo dobro sve to što si radila. Pa, ima situacija gdje sam i tekako poslušala. To znači da te ljudi vole, to znači da ste ljudi zavoleli. Gdje nisam, gdje sam bila neposlušna, gdje sam htjela da poslušam sebe. I zaista sam u mnogim stvarima sebe poslušala, ali eto, previše se ovdje priča o tome. Moja ljubav se sabotira, njegova, mislim... Pričam o onome što on priča, da se on previše tu ljubav uzdiže. On je pričao dosta o ljubavi. Ja sam, smatram da sam ja to delima pokazala. Ne mogu samo da završim. Zašto ti neću dozvoliti? Nema problema, nastavit ću. Ja ne pričam. Ja sam djelima i dokazao to njoj. Ja neću dopustiti ni u jednom trenutku da se provuče nešto, a da to bude njeno vrlo, vrlo vješto i zanimljivo izlaganje. Ja ti opet kažem, ja čim je pokazala lažima svojim, razumijem? Ovako da ja nastavim. Ali ajde, neka završi. Bilo je situacija gdje sam i ja bila uz njega, gdje sam i ja sebe zaista ponižavala i nije mi bilo u tim trenucima žao sada kada sam mnogo toga vidjela, zažalila sam, jer dešavalo se da i ja dođem u situaciji. To su neke banalne stvari koje su tamo, koje nam tamo zaista znače. On, kada smo bili u raskidu, kada su bili praznici, ja sam bila uz njega, bez obzira šta je on radio, ne ulazim u to, niti želim to da komentarišem, neka komentariš on svoje odnose.
Bila sam tu uz njega, što god da je bilo, pa čak od najbanalnija stvar gde sam, dok je tamo negde bio srećan i zadovoljan, ja sam bila ta koja je išla za njim, šta god da je trebalo. Borila se da se meni vrati, iako je to smatram za devojku ili ženu, poniženje da tako juri, da moli za nečim što je tek tako otišlo. Trebala sam samo da pustim. Ja sam prala stvari njegove, ja sam uvek bila tu uz njega i ništa mi nije bio problem. Mali budžeti, Milica neće kupiti cigare, bilo je trenutak i kada je on kupovao, ali to su eto te neke stvari banalne gde on konstantno priča o ljubavi, ali smatram da Mensur najmanje on treba da priča o ljubavi. Može o svemu da priča, ali o ljubavi prema meni ne. Koliko god se Mensur ističe i koliko god da ga ljudi ističu što se tiče te ljubavi prema meni ogromne, dosta sam videla ja njegove razgovore sa strane gde još u februaru, dok se nismo kada smo se tek pomirili, rekao da sa mnom napolju ne planira ništa. E o tome ćemo da pričamo i sa time ćemo i da nastavimo priču ja bih samo upravo. Da se nadovežem kratko vrlo da ne promakne ovo da ja pričam sad njoj. Sad mi je malo bez veze da ja njoj sad dokazujem bilo šta. Ja nemam potrebe za tim više. Da, ja nemam potrebe da dokazujem njoj. Došla Milica mala da raskrinka mene. Ne, i da to vam posao, nego pričamo ja o nekim stvarima koje nisam znala. O mojoj ljubavi će se pričati sigurno dugo, zato što sam ja neko ko je da, ma da, opet, nemam potrebu da dokazujem previše, bilo što. Previše, Mensure, pričaj o meni, pričaj, veruj mi da pre pristam da pričaš o meni sve najgore nego da pričaš o ljubavi ja, prema ti, meni. Joj, pa ne, ja ne pričam, ne želim ni o tebi sve najgore više, da govorim, ti si rekao zbog o sebi, a ja sam također rekao o sebi. Naravno, i najviše postupci naši govore o nama. Ne, nema potrebe da ulaziš u neku raspravu, sam ja se s tobom ne raspravim, ja sam razgovaram lijepo, a i nema potrebe da se preklapam, ja sam tebe saslušao svaki put. Naravno, izvoli. Hoću ti kažem, Dušice, da svaki put sve što je dobila, zaslužila je. Zaslužila u nekim trenucima kad sam ja bio neko ko je saosećajan i vratio se njoj. Da je, znači, sažaljenja, ne iz ljubavi. Dobro, saosećajan i bio pun ljubavi, šta bi ja radio sa osobom toliko dugo da nisam osjećao prema nekom, jer sam ja dužan i obavezan bio da budem sa njom u vezi. Sam ja mogao, ja mogu da biram. Sažaljenje ti je jača strana. Mislim, glupo mi je da pričam sad o tim stvarima, s kim, koliko, kako mogu i da li mogu i tako dalje. Mogao sam da napravim stvari koje će da poremete sve tokove. Da sam htio. To ti iskreno kažem da sam htio, nisam htio. To ti odmah, evo iskreno sad kažem, u startu odmah sam iskivirao sve neke stvari. I ova njena Mila, Milo, dječje, to mislim dječje, ta nježni glas stopao i ta njena baby face, taj pokušaj da fascinira tim njenim djetinjastim, bebastim nastupom. To sam zapravo ja kad nisam okružena ljudi koji su foliranti, ološi za mene, većina ljudi u zadruzi su mene bili ološi, ljudi koji mi se lažno predstavljaju, prilaze iz dobre namere. Ovo sam ja sad, ja sam okružena samo ljudima koji me zaista vole, koji mi zaista, sa kojima zaista osjećam tu pozitivu. Nisam, ne živim sa razne ličnosti. Ne živiš sa ljudima sa kojima nisi prinuđena. Ovo sam ja. Hajde da nastavit ćemo priču odmah posle reklama 0677 300 300. Broj telefona ove noći otvoren za vaše pozive. Vidimo se za par minuta.